Dobrodošli u emisiju 15 minuta. Pričamo u narednim minutima o niškim žandarmima. Sa mnom u studiju jedan od njih sedmorice, Zlatko Gigić. Dobrodošli u Južne vesti. Vas viđamo u javnosti. Davali ste već izjave, nema vaših kolega toliko. Zašto je to tako? Pa recimo da smo svi podneli sve ovo jako teško, neko na sopstveni način. Eto, ja sam možda predosećao ovakav ishod i sukobio se sa tim događajem mnogo lakše od ostale petorice, to jest četvorice. Obzirom da smo sedmorice u postupku pravosnažno osuđeni na uslovnu kaznu zatvora, dvojica su već penzionisana, što ne znači da nisu u toku postupka imali zdravstvenih problema. Jedan od penzionisanih je u toku postupka dobio napad i pukao mu je čir na želucu, tako da je bio odsutan jednog vremena, baš u toku procesa, a drugi je imao infarkt, dobio infarkt, tako da je jedva spasio sebi život, to je s hitnom reakcijom lekara, oni su njemu naravno spasili život. Govorit ćemo i o samom događaju od koga je sve krenulo i onome što se dešavalo i o suđenju i svemu što je pratilo zapravo to suđenje. Sad za početak, kako bi trebalo da kažem za vas? Vi ste u javnosti sada pišu otpušteni žandarm, osuđeni žandarm. Kako se sa tim suočavate? Upravo, mi smo preostali radnici Ministarstva unutrašnjih poslova sa tom osudom. Nama je prestao radni odnos, kako rešenje kaže, dana 19.12.2019. Obzirom da sam ja ovo rešenje koje je ispred mene primio 21.2. Tako da, eto, to je taj neki datum kad je nama zvanično, formalno, pravno, prestao radni odnos u Ministarstvu unutrašnjih poslova. Razdužili se opremom, naoružanjem, službenim legitimacijama, i od tog dana, a nakon potpisanog tog rešenja, mi smo građani Republike Srbije. Šta sada radite? Kakvi su vam planovi? To je možda pitanje za kraj, ali ajde da krenemo. Obzirom da sam mišljenja da je cela ova situacija dobila neku političku konotaciju, mi smo unapred osuđeni na socijalne slučajeve, ako mogu tako da kažem, jer nama je sigurno u gradskoj upravi zabranjeno da radimo, a inače ko bi nas zaposlio u privatnom sektoru, verujem da bi imao izuzetnih problema od strane gradske vlasti bilo koje, jer bi tu bile slane razne inspekcije, kontrole, tako da, eto, jednostavno smo mi možda sad trenutno u zemlji državni neprijatelji broj jedan. Ne znam kojim načinom smo stekli takav epitet, ali eto, nažalost, tako. Ajde da pričamo o tome kako je došlo do toga da, kako vi kažete, postanete državni neprijatelji broj jedan. Davno je sve počelo, 2014. godina, 28. septembra, ako se dobro sećam. Kakva su vaša sećanja na taj događaj? To je bio trenutak kada se obezbeđivala parada ponosa u Beogradu. Mi smo jednostavno bili angažovani po naredbi komande žandarmerije. Dobar deo nas, da ne kažem, 100% se odazvalo na to obezbeđenje, obzirom da je samo to obezbeđenje po sebi bilo procenjeno od strane struktura kao obezbeđenje visokog rizika, gde se očekivalo dosta narušavanja javnog reda i mira, obzirom da nisu građani prihvatali još uvek takav odnos u društvu. Vodeći se tim nekim pređašnjim pokušajima iz 2010. gde je bilo mnogo povređenih policijskih službenika prilikom intervencije, prilikom zaštite, prilikom obezbeđenja skupa visokog rizika, mere bezbednosti su se podigle na najviši nivo. Tako da smo mi vođeni tim nekim saznanjima i procenama koje smo pre toga dobili i analizirali, bili smo jednostavno na nekom nivou
o predostrožnosti da može doći stvarno do takvog nekog događaja, nemilog događaja. Da, ako se dobro sećam i ako dobro razumem i vaš posao, cilj je bio zapravo da sprečite da oni koji ne bi trebalo priđu do same paradi, do onih koji učestvuju na paradi. Naravno. Kao i sad, ne bi sad mogao o detaljima, obzirom da se radi o službenoj tajni, mogu samo tu neke detalje koji su i podbile. Možemo onome što je javnost videla i na snimku kada se ekipa u kojoj ste bili tada i vi srela sa dvojicom braće državnih funkcionera, najviših državnih funkcionera i sa njihovom pratnjom. Zapravo smo čuli kasnije i u svedočenjima na sudu da to nije bila njihova pratnja, to nije do kraja ostalo razjašnjeno u javnosti. Jedno su tvrdili vaši advokati, jedno su tvrdili tužioci. Kako je tog dana izgledao taj susret njima? Šta se tu zapravo dogodilo? Iz vašeg ugla jel bilo te prekomerne upotrebe sile? Teška je ova optužba bila na sudu. Slažem se sa vama, sa tom težinom, obzirom da su procenom veštaka sve te osobe imale lake telesne povrede, ne mogu da se složim sa činjenicom da je došlo do prekomerne upotrebe sile. Kada bi prekomerna upotreba sile bila upotrebljena, obzirom da su palice službene kojima se mi koristimo u posebnim situacijama, obložene gumom sa čeličnom cevi unutar, one nanose izuzetne povrede koje baš i ne bismo nazvali lakim povredama, koje ne ostavljaju trajne posledice, trajni bol i patnju. Što se tiče same te situacije, mogu je nazvati više slučajnost nego situacija. Tako, to se jednostavno desilo da su se kretali, koje kome bio obezbeđenje, da li su oni imali obezbeđenje, to je i dalje nerazjašnjeno, to je ostavljeno sudu na ocenu, sud je ocenio da nije bilo njihovo, da nisu zapravo bili. Jer je to u tom trenutku bilo u suprotnosti sa zakonom. Nije vojska, po zakonu nije mogla da štiti članove porodice državnih službenika. Ne bih ulazio sad u suštinu te priče. Kako ste vi to videli? Kako je to bilo iz vašeg ugla? Šta ste čuli? Šta ste videli? Iz mog ugla je to bilo da kada je intervencija krenula, jednom za pojasu se video pištolj, bilo je povika pištolj, sama ta situacija dobila na težini. Čim se spomenuo pištolj, tu već se čovjek sam po sebi trzne i vidi neku opasnost. Niko kod njih nije video nikakve legitimacije. Što se moje ekipe tiče, ekipe u crnim uniformama, niko kod njih nije video legitimacije, niti se iko glasno deklarisao da se radi o vojnim policajcima na zadatku. Samim tim i nisu bili vojni policajci na zadatku, jer to mi nismo mogli da znamo. Kada je slomljen otpor kod pojedinaca, tu je bilo pokušaja vađanja pištolja i vađen pištolj usmeren u pravcu policijskog službenika, izbijanje pištolja, onda se došlo do situacije da se saznalo o kome se radi. Ali niko od nas nije mogao da zna, jer smo mi mislili da je to neko privatno obezbeđenje, da se radi o nekom privatnom obezbeđenju, jer da je vojno obezbeđenje bilo u sektoru koji se obezbeđuje, koji se štiti, verovatno koordinacija između službi bi javila da su u tom delu sektora kreću neka lica koja će doći iz pravca ka vama, legitimisaće se i ta bi se lica naravno propustila uz naravno dozvolu neposrednih starešina. E onda tu dobijamo neku drugu priču, dolaze neki ljudi, dolaze neke starešine. Da vi u tom trenutku niste videli Vučića i Malog, prezimena poznata zbog njihove braće, ali vam je vrlo brzo postalo jasno ko su zapravo oni zbog tih reakcija koje su usledile. Kako ste se sa tom situacijom kasnije nosili? Šta se dešavalo? Sad kažete, došle su odmah reagovale starešine. Pa niko od nas nije znao. To smo mi nakon završetka te intervencije, neko je prepoznao, čak i je čovek koji je prema kom je intervenisano, taj Saša Jovanović, je rekao da se radi o štićenim licima, ali nije rekao kojim štićenim licima. Zapravo meni je to rekao. Tako da smo mi kasnije u haustoru saznali da se radi o licima premijera, brata premijera i brata, i brata Siniše Malog. Ali bez obzira na sve to, ta sama situacija po sebi je bila tako specifična sa moje strane kao profesionalca.
Videlo se da se radi o obezbeđenju. Videlo se da se radi o obezbeđenju, su jako stručno radili, pokrili lice, izvukli lice iz kriznog područja, uvukli u prostor bezbedan, komunicirali sa bazom, sve se to izdešavalo i sa te stručne strane, ja opet kažem, to je bilo obezbeđenje. Toliko, kažete, specifična, ali toliko specifična situacija da evo i pred sudom je sve trajalo, pa skoro 6 godina, više od 5 godina, i tako su niški žandarmi zapravo dospeli u žižu javnosti. Ja sam pratila suđenje, ono šta je ko tamo izjavljivo, ali ono što mi je bilo zanimljivo, to sam više puta videla da ste nakon svega što se tog dana dogodilo bili i na sastanku kod Aleksandra Vučića, ali nikada nismo videli neke detalje sa tog sastanka. Nešto možda ne možete da kažete, ali šta možda nam kažete iskreno, o tom iskreno, sastanku? Iskreno, mislim da još uvek nisam spreman o tome da pričam. Ja raspolažem informacijama, nisam bio tu u tom delu, raspolažem informacijama, ali ne bih mogao sad o tome, upravo da se to ne bi, da ne bi dobilo neku konotaciju zapravo napada opet na predsjednika i na, jednostavno izbjegao bih to, taj odgovor na to pitanje. Dakle, u ovom trenutku o tome niste spremni da pričate? Nisam još uvijek spreman, mislim, to je na sudu rečeno, opet je dobilo neki drugu konotaciju. Zanimljivo je to što sad kažete, ta politička konotacija, ali moguće se ovaj slučaj odvojiti od te političke priče s obzirom na to da je reč o braći sad aktualnog predsjednika i ministra finansija? Iskreno nemoguće. Iskreno, to je moj lični stav. Ja kao građanin ove zemlje ne mogu to da odvojim od politike, zato što je sam po sebi slučaj specifičan, da s jedne strane imamo građane, policijske službenike, direktno izvršioce koji nisu mogli da utiču na postupak. Nismo mi svojom voljom bili tad na zadatku. Neko je nas uputio zapravo naređenjem direktora policije uz obrazloženje ministra. Mi smo bili na zadatku. Drugo, moja intervencija mojih kolege je zapravo stala kada su došle neposredne starešine. Nakon toga je trebala procedura da se ispoštuje. Ta procedura, nažalost, nije ispoštovana, zato mi nemamo neke činjenice i detalje koje bi mogle da rasvetle ceo događaj, a koje su jako bitne bile za postupak. Recimo, taj uviđaj koji je neophodno bio da se izvrši zato što je jedan od povređenih imao na sebi povredu i krv na glavi. Recimo, radi se o Saši Jovanoviću. Kako je on to zadobio, meni nije poznato, ali je u tom trenutku imao blago posekotinu na glavi iz koje je curio krv. Tako da je u tom pogledu bilo neophodno izvršiti uviđaj, odraditi merenje na mestu događaja, prikupiti dokaze, prikupiti predmete, oružje koje je izbijeno uzeti, veštačiti, i sve ostale radnje bi se same po sebi u tom istražnom postupku otvorile. Ako bi se ispoštovala ta istražna radnja sama po sebi. Da, prosto neki kažu da smo očekivali da nakon što suđenje bude završeno, prosto javnost ima sve odgovore. Šta se tog dana desilo, neke okolnosti ostale su tako nerazjašnjene. Naročito ta politička konotacija priče, evo i danas nakon skoro 6 godina, u prvom planu, i vaši advokati u više navrata čini mi se da su rekli da bi možda ishod bio drugačiji, da sve to nema taj neki prizvuk politike i da su akteri bila neka druga lica, da bi se sve to drugačije završilo. Imaju primetbe na presudu, na zakonitost presude. Kako je vaše razmišljenje o tome? Što se toga tiče, mi smo u konstantnom kontaktu sa našim braniocima. Tražimo razloge zašto je to tako, i jednostavno nakon pravosnažnosti presude koja je doneta ispred apelacionog suda, stekli smo utisak da trebamo ići dalje, jer nisu ispoštovana sva načela kojim zakon o krivičnom postupku i krivični zakon nalaže, što znači da smo mi krajem prošle nedelje pokrenuli postupak pred Vrhovnim kasacionim sudom u smislu zaštite zakonitosti i pokrenuli ustavnu žalbu pred Ustavnim sudom, jer smatramo da smo da su nam ustavna prava koja su zagarantovana najvišim pravnim aktom upravo uskraćena.
a to je jedan od njih po meni pravo na pravično suđenje. Pravo na pravično suđenje. Nemoguće je odbiti toliki broj dokaza, staviti ih u neku sferu nebitnih, a prihvatiti sve činjenice i dokaze, a odbiti samo jedan predlog tužilaštva kao neosnovan ili kao suvišan. Krenuli smo od toga da ste trenutno nezaposlen, u žandarmeriji ste ostali bez posla. I da kažemo koliko ste tamo radili, po obrazovanju ste pravnik, je li tako? Diplomirani pravnik, kriminalista od 2010. godine. U javnoj bezbednosti sam od 1998. učesnik ratova, ranjavan dva puta, odlikovan ordenom za zasluge odbrane i bezbednosti, možda kao jedan od najmlađih policijskih službenika u istoriji Ministarstva unutrašnjih poslova. Inače, moje prezime datira u Ministarstvu unutrašnjih poslova od dede, oca, brata, ja, skoro 80 i više godina, sad tačno da ne mogu da obrazložim. Eto, do tog događaja bio sam jedan od možda najperspektivnijih policijskih službenika. Od tog događaja se gasi moja karijera polako, tako da evo poslednji korak koji je odlučio da se desi da mi ostanemo bez posla i bez službe je upravo rešenje o prestanku radnog odnosa, gde se ministar poziva na... Ministar je potpisao to rešenje. Jeste, lično ministar potpisao. A kad kažete, toliko ste radili u žandarmeriji, vaši preci su takođe bili na sličnim poslovima, šta je bio vaš posao? Ne pitam vas u tom smislu šta ste svakog dana radili, koji su bili vaši zadaci, pretpostavljam da je nešto i poverljivo. Pitam vas u smislu smisla vašeg posla, za koga ste radili? Kako vi vidite posao? Pa ja sam radio pre svega posao za javnu bezbednost u odbrani Republike Srbije u sferi borbi protiv kriminala, organizovanog kriminala. Inače sam pripadnik bio jedne od najelitnijih grupa ljudi u žandarmeriji. Od samog starta sam tu radio i tu skončao karijeru. Bio sam jedan od najstarijih. Svakodnevnica je bila rad, trening. Na sam poziv sam bio u obavezi da se odazovem. Mislim da starešine nikada nisu imali primedbu na moj rad, sem ovog događaja. Nisam iza sebe imao, sem nagrađivanja u novčanom smislu, u smislu potvrde ministra za izuzetno postignute rezultate u radu sa Zlatnikom i tako. Jel verujete da bi sve ovo moglo da ima i drugačiji ishod? Eto, neka to bude pitanje za kraj. Ja se slažem da moglo bi imati drugačiji ishod kad bi se ispoštovao zakon koji nalaže da ovde konkretno mislim na zakon o policiji koji je lex specialis i kojima se definiše rad policijskog službenika u službi, kako se zasniva radni odnos i kako se prekida radni odnos. Po zakonu o policiji prekidanje radnog odnosa se odnosi samo na efektivnu kaznu zatvora od 6 meseci. Mi smo osuđeni na kaznu zatvora od 8 meseci, odnosno uslovnu kaznu zatvora od 8 meseci, što apsolutno nije predviđeno zakonom o policiji da se prekine radni odnos. Tu je uzet neki pravilnik i koji je implementiran u zakon o državnim službenicima. Ja mislim da smo mi policijski službenici, a ne nameštenici. Hvala vam na ovom razgovoru. Vama hvala što ste pratili emisiju 15 minuta.